školske klupe spremaju se za buduće prvake, upis počinje sledeće nedelje, a pred upis kako bi se predškolci upoznali sa školom, sa osnovnom školom Milan Ilić Čiča, danas za njih i priredba dobrodošlice. Razgovaramo sa psihologom Jelenom Lucić-Bulović. Pa evo, za početak školovanja, za prvi razred, deca se pripremaju praktično od samog rođenja. Ovo je neki način upravo da se pripreme za ulazak u jednu veliku porodicu. Da, ovaj način da deca se upoznaju sa školom, da taj prelaz iz predškolske ustanove u školu ne bude toliko nagao, nego da prije testiranja dođe da vide kako izgleda škola, šta je to što deca rade u školi, njihovi stari drugari, tako da im oni prezentuju na ovoj priredbi. Imaju prilike i da biće posle prilike da uđu u školu, da pogledaju kako sve to izgleda i neke još aktivnosti će biti priređene za njih unutra u prostorijama škole. Pretpostavljamo da straha kod dece nema, više se plaše roditelji, sve njih već od sledeće nedelje očekuje dolazak ovde u školu, naravno sa svim dokumentima, tu je testiranje, pretpostavljamo upravo to što smo rekli, deca se za to spremaju od samog rođenja, sigurno da ne treba da postoji strah. 3. aprila kreće testiranje. Znači, za roditelje ono što je bitno da sada ne donose nikakvu dokumentaciju, da samo dolaze na testiranje, a upis se radi tako što mi povlačimo dokumenta koje su potrebne za upis u prvi razred. Važno je samo da napomenemo da ako je dete u privatnoj ustanovi lekarskoj obavilo lekarski pregled, da su oni u obavezi da donesu to uverenje, dok ostali dolaze samo sa matičnim brojevima koji su nam potrebni da bismo povukli dokumentaciju. Koliko očekujete da će ove godine biti upisano prvaka? Pa očekujemo 5-6 odeljenja, zato što je, kako smo čuli, veći broj predškolaca, odnosno veći broj dece upisano u predškolsku ustanovu ove godine nego prethodne, pošto smo mi prethodno upisali 5 odeljenja, pretpostavljamo minimum 5 ili čak možda i 6 odeljenja, nadamo se. Naravno, u školske klupe 1. septembra ove godine prvi put sešće deca koje su napunila 6,5 godina, ali takođe i oni koji, i mlađi naravno, ukoliko prođu testiranje. Da, ove godine upisujemo decu koje su rođene 2016. godine i decu koje su rođene u januaru i februaru 2017. Znači, oni moraju biti upisani u školu, a deca koje su rođene od 1. marta 2017. do 1. septembra, oni imaju pravo nakon procene zrelosti, tako da oni moraju da posebno zakažu testiranje koje je nešto drugačije nego za ostalo decu, gde se vrši procena da li su dovoljno zreli i nakon toga, ako se tako složimo, ako tako procenimo, bit će upisani takođe u prvi razred. U okviru saradnje osnovne škole Milan Ilić Čiča i predškolske ustanove Duga, danas i program za predškolce, naravno kako bi se približilo škola, kako bi im sadašnji učenici ove škole pokazali šta su sve to naučili u prvim godinama školovanja. Učiteljica Lidija Ćirić ove godine izvešće 4. razred, a u 1. septembru dočekati prvi. Pa evo, možda koja je poruka za buduće prvake? Sigurno da ne treba da postoji trema od škole. Pa najpre želim da im poželim dobrodošlicu u našu školu na današnji program i druženje sa starijim drugarima, sa četvrtacima. Želim da im poručim da upravo u ovoj školi, ako budu đaci, uči se baš kroz igru. Što je najbitnije, želim im danas da se osjećaju prijatno sa nama, da se družimo i igramo. Imat ćemo i posle priredbe festival nauke, gde će im drugari pokazati šta su i naučili. Znači, u prvom delu neki zabavni program kroz priredbu, a u drugom delu ćemo imati festival nauke, gde će deca prikazati i nešto što su naučili kroz eksperimente, oglede, takođe kroz igru. Evo, među predškolcima će sigurno biti mnogo prvaka vaše škole, tako da ovo jeste lep način da im se škola približi kroz zabavan način. Naravno, mi to i želimo, kao što sam na početku rekla, kroz igru, druženje, najbolje se uči. Da poručim mamama i tatama da se ne plaše, da ne uče decu, da ih ne prisiljavaju, da pišu, čitaju, naučit će, znači kroz igru u školi, nema potrebe ništa unapred i da se plaše. Oni već imaju iskustva u školi, najteže čini se pregurati prvi razred, sada su drugaci. Evo, kažite mi, kako izgleda biti učenik drugog razreda ove škole? Pa lepo. Šta ćeš ti to danas pokazati pred školcima da se ne plaše od škole?
Pa pokazat ćemo im da... Se u školi lepo družite, igrate i da ste mnogo toga naučili. Šta ćete to danas izvesti? Pa izvest ćemo zdravicu. Šta je to tebi lepo u tvojoj školi? Zašto bi ovi preškolci koji vas gledaju trebalo da budu učenici baš ove škole? Zato što u ovoj školi ima puno dobrih učiteljice, a ima i jako dobar direktor, a i ovde je jako lepa škola i kažu da je ovo najveća škola. Bravo, a šta bi ti rekla o svojoj školi? Zašto ovi preškolci treba da budu vaši budući drugari? Pa zato što je mnogo velika škola i treba da gledaju prirodno dosta. I učenici četvrtog razreda približit će preškolcima svoju školu, osnovnu školu Milan Ilić Čiča, pa recite nam šta biste vi poručili ovim mlađim drugarima, zašto bi trebalo da upišu baš vašu školu i šta je to što ste vi naučili tokom ove 4 godine? Pa ja bih rekla zato što imamo 2 terena, škola je poprilično velika, svaki učitelj je za pohvalu i stvarno imamo dobre i učenike koji su, stvarno imamo i neke uspešne medalje i stvari, tako da bi ja stvarno preporučila prvacima da se upišu ovde, bili bi srećni i deca bi se stvarno uklopila sa njima. Sofija je predškolac koji ide u vrtić, čarobna školica. Kaži mi, ti si već upoznata otprilike sa ovom školom, pa pretpostavljam da ćeš od 1. septembra i biti njen đak. Da. Šta sve znaš o ovoj školi? Zašto bi želala baš da budeš njen đak? Zato što učimo i pišemo i učimo azbuku. Da li se raduješ ti polasku u školu? Da, jedva čekam. Mislim da ću da sedim tamo gde je moj brat sedem. I već tvoj brat ide u ovu školu? Da, u ovu Čičinu. A šta misliš, da li će biti puno učenja ili puno igre? Puno učenja. Simona, evo ti si još uvek preškolac, ali još vrlo kratko, od 1. septembra ćeš biti, ti planiraš učenik ove škole, jel da? Da. A zašto, šta si ti čula o ovoj školi? Pa, čula sam da je mnogo lepo i čula sam da mi je mama to odavno radila. Aha. Pa ću ići u Čičinu zato što mi se dopada ta škola. A reci mi, kako ti je sad u predškolskom? Lepo. Jel postoji neko uzbuđenje pred polazak u školu, možda neki strah, da li ćeš ti moći sve da stigneš ili si ti već spremna? Pa ja sam već spremna i ne bojim se ničega.